Ne treba se smućivati kada neki put vidimo kako blagočestivi ljudi umiru iznenadnom smrću, a grešnici uobičajenom smrću i još doživljavaju častan pogreb. Beseda svetog Atanasija o tome da pravednici teškom smrću umiru, a grešnici pravednom. Smrt bez zaustavljanja stalno radi svoj posao i nepošteno na svakom koraku kosi i bogate i siromahe i pravednike i grešnike. Međutim, ona ne sustiže sve podjednako. Neko umire mirno, drugi u strašnim mukama, neko posle dugotrajne bolesti, a neko iznenada. Zbog toga često dospevamo u nedoumicu. Ponekad vidimo da i grešnik umire mirno i pravi mu se časna sahrana, a drugi put svedoci smo da blagočestivi čovjek odlazi od nas iznenada ili umire teškom smrću i sahrana mu je jadna. Tada počinjemo da razmišljamo, zašto je grešniku dosuđena lepa smrt i časni pogreb i zašto je taj blagočestivi pravednik umro tako neslavno i pogreben kao siromah? Kako odgovoriti na ova pitanja? Jedan monah, kada je došao u grad da proda svoje rukodelje, vidio je sahranu nekog zlog velmože i čudio se tome što su tog bezakonika pratili sa tolikim počastima i crkvenim i građanskim. Još ga je više porazio prizor koji je ugledao vraćajući se u pustinju. Jedan blagočestivi starac, njegov duhovni učitelj, ležao je rastrzan od hijene. Gospode, vapio je žalošćeni pustinjak, zašto se zli velmože udostojio tako slavne smrti, dok je ovaj sveti čovjek doživeo da ga rastrgnu divlje zveri? Uplakanom monahu javio se anđeo gospodnji i rekao, ne plači za svojim učiteljem. Zlobni velmože imao je jedno dobro delo i zbog toga se udostojio časnog pogrebenja, ali tu nagradu primio je samo ovde, dok ga tamo na nebesima očekuje kazna za zla dela njegova. Nasuprot tome, tvoj duhovni učitelj, iako je u svemu ugađao Bogu, imao jedan porok, od koga je i bio očišćen ljutom smrću. Prema tome, nemamo potrebe da mnogo razmišljamo o tome zašto je pravednik umro tako teškom smrću, a zašto je grešnik doživeo mirnu končinu. Najprije ćemo imati u vidu to da su putevi Božiji nedokučivi, i drugo, da nije najvažnije kakvu je smrt čovjek dočekao i kakvog se pogreba udostojio, nego šta ga očekuje nakon smrti. I evanđelski bogataš je sigurno bio sahranjen sa slavom i počastima, a ubogi Lazar na najskromniji mogući način. Ali da li je to uopšte bilo važno? Za prvog se veli da je otišao u ad na mjesta mučenja, dok su ovog drugog anđeli poneli u naručje Avramovo. Znači, nije naše da sudimo ko je na koji način umro, nego da se molimo za upokojene. Bog bolje od nas zna kome treba kakvu smrt poslati i kakva plata kome sleduje nakon smrti. Kada rasuđujemo ovom posljednjem, time se mešamo u odluke gospodnje i grešimo. Zato se nemojmo u budući baviti sličnim nekorisnim rasuđivanjima o umrlima, nego neka topla naša molitva prati svakoga od njih u zagrobni svet. Amin.